naložio da si bitan i da tvoja riječ vredi više od drugih? Pa ja prvo smatram da sam sam sebi najbitniji. To ću uvijek da bude, uvijek ću sebe da stavim na prvo mesto. Ti neko rekao još? U svaku nije niko. Nije, pa idem je, dobro je Slađo, daj jedno pitanje bez tebe da prođe. Šta si se upalila? Jebote s kompjutera ti neko poslao. E, sad sam se. Što se upalio, zajeba. Nije mi niko rekao da sam bitan. Kad god sam imao ovaj razgovor i sa Mićom i sa Ivanom i sa Đedovićem, ja sam uvijek govorio da imam svoj stav, da imam svoj mišljenje, da mogu uvek da se konsultujem i sa jednim i sa drugim i sa trećim, ali da nisam ni na čijoj strani, u smislu da ovaj sad nekog kao podržavam. Uvek, tiše, ljudi! Uvek ću onako kako ja mislim da treba da odlučim čega god se tiče, ovaj, imam svoje mišljenje i to nisam kao neki ovdje tapšač. Nemo čitaš. Ne, to je to, ne. Hvala. Anđelo, da li je umislio da je bitan i da je njegova reč bitna, a nije ni malo? Jest, šta da pričam da nije, ja sam to komentarisao. Ima jako visoko mišljenje o samom sebi i neka može da ima, ali trebalo bi da ima pokriće za sve to, da. Tako da, jebi ga, nek ide tim putem, pa. Misliš da ima visoko mišljenje o sebi, a bez pokrića? Bez pokrića, naravno. Svako ima pravo da ima visoko mišljenje o sebi i svako bi trebalo da ima visoko mišljenje o sebi, ali samo oni koji imaju pokriće mogu nekako to da iznesu na pravi način. Ja mislim da će posle mamine čestitke se vrati na pravi put. Teško. I pozdrav za njegovu mamu koja me pozdravila i šla. Vraćaj se pa. Njega, da ga smoješ sa lady. A, da ga kresneš. Bojana kaže kresnut će te. Ja te vraćam. Misliš da voli? Da ga odvoli. Ne mislim sad na Anđela, ovo da komentar generalno. Sad, poslednjih par dana sam odlučio da odlučujem kome ću da odgovorim i s kim ću da uđem u sukob. Verbalni sukob, naravno. Tako da neću svakom da dajem na značaju time. Dolazimo do toga da mislim da imam nešto da kažem i da imam i tekako od 70% kuće, 60% kuće, ajde da kažem nešto bolje, pametnije, tako da ne želim bukvalno dobacivačima i to da ulazim u konflikt i tako dalje, tako dalje. Hvala lepo. Marko, lepo te vidjeti u Bademantilu. Je, hvala. Munja je imao nekada i zanimljive komentare i sve ostalo. Kada sam ga i ja pohvalio negde na nominacijama i jeste imao, nakon toga je njegova reč izgubila težinu, kao što mu je i mama napisala, da katastrofalne stvari radi. Jeste, u studiju na to žena pričala. Da, katastrofalne stvari, ružne stvari, na koje sam mu i ja skretao pažnju, vezano, niko neće reći, naravno da ćeš izgubiti težinu kada kreću uvređanja, kao što sam rekao, pokojnika, dece i svega ostalog, pominjanje majčinstava i svega ostalog, on to nikada pre toga, nikada pre, koliko je bilo, 2-3 nedelje, nikada pre toga nije takve stvari radio. Te shodno tome je nekad i imalo ono što će onda kaže težinu, ali posle toga jako teško. Ja se nadam da će doći sebi. Ja slažem s Markom. Samo još nešto. Slobodno. Naravno da ćeš da izgubiš težinu kada je svaka druga reč psovanje. Ali ja mislim da se to baš direktno odnosilo na noć sa Slađom. Zato što ja ne mogu da se setim kome sam ja pokojnik je pominjao. Jesam, ali sam bio sigurno u pripitom stanju. I rekao sam da ću to sigurno da promenim. Sećaš šta si Matoloj napravio onda? Da, ja i dalje stojim pri tome. Dobro, da, nije bio trenutak. Rekao sam ti, Milane, nisam bio pri sebi u smislu da sam malo popio. Neću se naravno to više dešavati. To sam, ne zbog toga, nego nije lepo i to je to. Ako tebi ne smeta. To je to ono, ko mene. Znaš kako, još nešto da kažem. Kad mi neko uvredi, evo sad ću da navedem, na primjer, decu od sestre. I ja se spustim na taj nivo, odgovorim isto merom. Ja sam u stvari tu sam sebi ološi najlošiji. I tako je u stvari, moji lošiji sam, ne isti. Rekao da su mi deca narkomani, izređao mi decu. Slagao da sam mu ja pušila kurac, pomenuo i lokal. To će tek da vidi za to.
prvo mi je sve izređao, ja sam onda rekla jebe mi ja tebi to, posle stotog njegovog vređanja. Posle priznao da je lagao da smo pušili. Posle priznao da je lagao, tek će onda prizne ovde i što jeste i što nije. Milane, šest meseci smo ovde, vrti se oko te situacije jedne. Ti si muško, da. I ne interesuje me, naravno. Da, ti si prvi krenuo na mene. Jebo mi decu, mi kao da mi si narkoman. Ne, ja to neću da sam. Ulazim u salašu. Kako se tamo puši, ja idem stalno, ništa nema. Milane, ja sam tamo da ti... Ulazim u salašu, idem stalno. Milane, evo ti komentari ljudi ovde za nju. Ja neću da... Mislim, nema mesta, kako u toj kafani? Evo pitanje, gledala se za tebe. Čekaj, daj sam... Zovu te mu ljes. A ja ću svakako da kažem. Izvređu se ovde žene najstrašnije. Ljudi, pričaju ovde po kući. Ajde, dobro je završilo. Fizički krenuo na mene. Jer svaki put ponavlja to, ako ste izgovorili, katastrofa, katastrofa. Evo ti komentari. Ma kad, zato nikad i ne dobijaš reči, svi te ljudi. Spuštaju. A, kažu svi, tek sam završio. Zato dobijaš reč na nominacijama. Ja se ne vraćam na tu situaciju, zato kad sam vidio... Pusti za tu priču, ajde, pričaj, šta si teo? Ali teo sam malo da je, ali nema vese. Ajde, teo sam da kažem samo, ne želim da ulazim u verbalni sukob sa ljudima koji mislim da nisu na mom nivou. Nisam ni ja na nekom, ali mislim da ima plići nivo od mog, tako da to je to. Uvek, tako je. Milane, da dodam još nešto. Nisu samo izgovorene reči te koje dovode do toga da neko izgubi na težini u svemu što dalje radi ili priča, nego i dela. Naprimer, ako on sad trenutno nosi trenerku od Bojane Kokova... Moja, sad je moja, ona ima S, ja imam M. To, a tvoja nije njena. Sad je moja, ja imam M, ona S. E, to, znači, ako, eto, nije to, ali ako, vidi, vidi. Ako rade stvari, na primer, takve, da su super, vidi, da se grle vole i ostalo... Okej, da se grle vole, pogrešio sam, mislio da sam da isto. Ne mora ni to da bude. Može da bude i to što si hteo da jebeš devojku pre dve nedelje i pre četiri nedelje i sve ono izgovarao, pa sad ližete i idete u rad sa drugim ljudima. Tako da, šta? Ja s njom ne razgovaram, apsolutno. To je moje lično mišljenje da i dalje, i uvek je navodim na lošim, sad ne ti kažem, uvek je navodim na lošim ovim, kako se zove, na brajanjima, zato što mislim da i dalje da grešim. I imate... I samo za tu situaciju, a za druge situacije braniš, imate komunikaciju i ostalo. Dobro je, Marija. Kako možda imaš komunikaciju? Završili smo tu temu, Mićo. Samo, šta? Pa ne, ali ne mislim, brate, da bi ti ja trebali da izružim ako ću ja da ti ovde kažem da ću sigurno kraja da ti izjebem devojku, brate. To je, ne znam, ne razumem. Dobro je, Marija. I o njoj i o tebi, brate, i ti isto. Isto tako ko što si ovde govorio kad su njih dve došle da te biju da te udaraju, žalio si se, brate. Pa jebi ga. Znači, nisu samo samo reči, nego i dela. Može, čujemo Vanju. A Milane, zavozao se ovde sličan primer kao i Milica. Milane... Au je, ovde, šta je ovo, majko sveta. Milane, zavozao se ovde u poslednje vreme identično kao... Tišina, mogu samo da kažem. Ja sam rekao da bih mogao, da jebem da hoću. Ne bi jebao za 14 života kad ima članke kao frižider ovaj burazer. Milane, pričam mu svaki dan. Zavozao se u poslednje vreme ovde, toko ga je ovo odradilo, identičan primer kao i Milica. Nije takav bio na početku, u poslednje vreme se gasira, skače, vređa ljude, skače na Žanu ovde svaki dan, bespotrebno, ali bespotrebno. Samo da bi nešto rekao, ovde za stolom, onda posle, ma to sam eto tako čisto, eto da bi nešto rekao. Nema potrebe za tim, sedim pored njega i stalno mu govorim, nemaš potrebe to da radiš, ako imaš nešto da kažeš konkretno. Zato ustani i reci, a ne samo da bi nešto ti kao rekao da bi to bilo kao zanimljivo. Da. U totalnom je gasu, ali sad moja mama poslala pismo, vidjet ćemo... Da, sad se previše smirio. Vidjet ćemo neka ga. Kad ima nešto pametno da kaže, neka kaže ovako da skače za svakake gluposti, nema smisla da vređa žene i to ružno je. Ružno. Eto, toliko i to on zna, ja mu to pričam svaki dan. Stefani, ićeš i ti na Lazi Salaš, izgledam. Idemo ti, ja nemoj imali samo šta, pamet. Pozdrav za gazdu Lazinog Salaša, vidimo se kad izađe. Samo ovaj baks uzimo sreće. Vidimo se kad izađe. Do tebe kažem. Okej, okay. Idemo dalje. Pitanje za Samira.